Ministar unutrašnjih poslova u Vladi Republike Srbije Aleksandar Vulin razgovarao je danas sa predsednikom Odbora za kontrolu službi bezbednosti Skupštine Srbije Igorom Bečićem o stanju bezbednosti u Srbiji. Vulin je istakao da su sve službe bezbednosti apsolutno posvećene očuvanju mira i stabilnosti, dodavši da odlučnost predsednika Republike Aleksandra Vučića da Srbija sama odlučuje o sebi i naš ekonomski napredak, zahvaljujući kome Srbija jača, takođe doprinose da se naši građani osjećaju sigurno i bezbedno. Ministar je najavio da će Srbija nastaviti da ulaže u policiju i vojsku ne da bi pretila bilo kome, već da bi bila sposobna i spremna da sačuva svoju stabilnost i bezbednost. Bečić je pohvalio rad MUP-a koji posebno u mandatu ministra Vulina ima odlične i zapažene rezultate, istakavši da je saradnja između tog ministarstva i Odbora za kontrolu službi bezbednosti na izuzetno visokom nivou. On je u ime tog skupštinskog odbora Vulinu uručio plaketu za izuzetan doprinos i jačanje kapaciteta sektora bezbednosti i parlamentarne kontrole službi bezbednosti.